možeš izdržati. Ovo, vrućine, mala, daj, otvori ponistru tamo. Tebi ne fali jari, a? A reci mi, Vesa i Kozina, gdje su me tražili? A koliko ja znam, nisu. A hoće vam i ovaj put ribac više i to. Nemoj me zajebava, nije mi do komedije. Alo, Kozina, ma vrag, odnija i Kozinu i koga je izmislija, razumiješ? Čovjek kriva, ne moreš ga naći. A dobro, koji ti je vrag još? Šta ti je? I ti bi vidio, draga, crnega, da si na mojem mjestu. Cijelu noć nisam spavao, oka nisam stopio, ne mogu dicat. Opala. Ma pragu i Kozina i svi ostali, razumiješ? A neću ja vadit marune iz vatre za sve ostali, razumiješ? Oni stoji tu doma, a ja nekak utan kor. Krenulo je znači nizbrdo, a? Odmah sam ja zna da će do toga doći. Čiji si se ti s njima uputija uzbrdo. Ali nimite vrat. Sad ću te, Mikas, nešto ozbiljno zamoliti. Sada bi mi dobro došao tvoj savjet. Znači, došla voda dobila, jeli? Kad od mene iškeš savjet. Do sada si ima puno moje savjetnike, ja, ideološki potkovan. Hvala, ništa mi ne triba. Ništa mi ne triba. Hvala. Alo. Druže, Tarat, ja sam došla od dika na licu mjesta traži svoje pravo. Marija, samo si mi ti danas valila. Glava će mi eksplodira, ja te molim, Marija, danas nisam sposoban nikoga slušat, molim te, dojdi drugi put, ajde. Ma nema nikad drugega puta, sad, nikad! Marija, Dragonija prišu, vamo dođi. Sedi ovdje, ajde, lipo sedi i nemoj se jedit, znaš, čekaj je drug direktor ovaki. Ma nije on ništa ira na tebe. Ne zna ti on mota u ponašanju sa damama. Ma znate šta? Oslobađajte me one napasti! Kugle kolere! One tičurne! Alo. Uvuka mi se u kuću! Sreću mu vragodnje! Istilo noće u moju postelju! A ja ne mogu nikako izaći na kraj s tom njim! Ja sam došla od dika poduzeća tražit da se tunte poduzmu neki koraci. Ja imam pravo na to. Ja sam jedna sama nezaštićena žena. Je, Marija, sedi lipo, ma znamo mi to, ali znaš, od ti slučaj silovanja i to, ma nije ti to ovdje u nas, znaš, što ti je za nas sud? Vi, sud, milicija, vojska, majka, Božja, kidate mi ga zrak! Alo, Kad ga je Kozina potir, svaki dan dođe pred moju kuću. I to dođe vrag mu putem pomaja, onda kad me vi razvali vrata i uvuče mi se drito upuste. A ja ga ne mogu ni probudit, ni pomaknut. Ležim ne bi da je mrtvo tilo. Crka ne diga se nikad. Marija, ja te molim da me danas molaš na miru. Ja danas nisam sposoban svoje probleme riješiti, glava će mi pukrit. Molim te, dođi drugi put. I ne mogu svoje, a kamoli tuđe probleme rješavati. Ma, tuđi problemi! Ono buku barake ja živim od poduzeća. Ako ja to nije tuđi problem. Je tako, duže Mikas? Ma, tako je, nego, a zašto njemu Gršković ne nađe, di će on spat, a? Tako ti Boga i njemu. A kada je Kozina potira i ovi diga ruke od njega. Ma, slušaj, meni se čini da to već nije nikako privatni problem. To bi mogao biti politički, čak i međunarodni, je tako? Jer na jednoj strani odbacuje ga socijalizam, a na drugoj ne prihvaća na kapitalizam. A ovo lipo, opala, natovarja se na leđa radničkoj klasi. Evo ti druže Mikas, samo da sam ja tuđe kriva, te njemu guzica propala kroz vikar.
trige. Ja te molim, kao Boga te molim. Evo, iz ovih stopa ja ti obećajem, sad ću poslati Juretu neka ti riči ti problem. Samo me danas, molim te, pusti na mir. Slušaj, druže, pa ništa ja vama više ne vjerujem. Neka Jureta ne dođe do večer. Sve ću zapalit, pa nek leti i baraka, i ptica, i jebamo pa sve. Ja ne znam kako ti moreš, on ne vidiš u kakvom sam stanju, a ti uporno tiraš tu zajebanciju. Dobro. Nećemo se više zajebavati. Ajde. Dođi, sedi u vode i govori šta te muči. Pojavija se zadnji de la Scala. Uskrsnija je iz mrtvih. Ili kada imaš vibrema, ne znam ča to govori. Ma stvar je ozbiljna, čoviće. Doputova je jučera iz Zagreba i traži grobicu svoje obitelji. Ma dobro, ti si to čuja. Ma šta čuj? Vidija čoviće, vidija s njim razgovara isto ovako kao sada s tebom. Možeš misliti kako sam se čutnija kad mi se predstavija i kad je reka zašto je došao. A ništa, zamolio sam kada dođe danas oko 11 uri u vodu, pa ćemo se šako dogovoriti. Ja sam mislio da mi naš narod, od kad je počeo živjeti na visokoj nozi, skroz izgubija smisao za komuku. Ti misliš da se ovo neko zafrkaje sa nama? Ma nego kako? Ma niko je vidio kako ste se ponakomili za dolarima, pa se odlučio samo malo na šali. Sjajno, zbilja sjajno. Alo, Kozlina! Molim vas, mogu dobiti vas Kozlinu? Ovdje je Murina. Ma šta nabruje? Ma je ti mater nabruje? Ti misliš? Evo neko se zafrkaj radi, to ne vjerujem, znaš? Ne vjerujem kako. Jer za ovako nešto učini mora bi biti čovjek od ovod. Mora bi da kompletnu cijelu situaciju razumjeti. On je došao iz Zagreba, priča po zagrebački čovječ, nikoga nikad nije vidio. Znaš šta bi to? Sitija sam se. Da to nije, on priča se, on reka svih i on pobiga gori u Zagreb. Oni, Michelangelo. Ma kakvi, ma njemu nikada ne bi palo na pamet strati grobnicu svojih predaka. Slušaj, direktore, evo vas traži neki gospodin Max. Što je on? Recimo i grešnik, Evo gospodin Max, dobite. Zdravi vidi. Zdravo. Oprostite što sam zakasnio, znate, u hotelu Luna ostali su bez sapuna. Ostali su bez sapuna, ali ja mi da bilo vazelina. Vi mi to znamo da ste vi dobili, hoćete mi dati od tih kapelin vaš. Evo ovako, evo. A mogu li ja vas nešto pitat, znate? Prosim lepo. Znate, ja sam se neko vrijeme bavio rodoslovnim stabilom familije de la Scala. Ako biste mi rekli, a od koje ste vi grane? Ja sam, znate, sin Michelangela de la Scale, onoga kaj se posvadili sa familijom i otišao, znate. Jedno vreme on je živio u Zagrebu i tam sam se ja rodio. Čujte, pre smrti. Moj tatek se pokaja kaj je naredio i rekao mi je da dođem kraj njega. Došao sam na samrtničku postelju i tatek mi je rekao: čuj sine, daj si truda i odi si dole u Dalmaciju, znaš, i položi moje mrtvo telo kraj moga oca i deda. Zbilja dirljivo. Znate, ja sam bio prijatelj s našim tatekom. Ja znam, on se nikada nije Je, i to je točno, gospod. On se nidar ženio. Ja sam de facto njegov vanbračni sin. Plod njegove velike ljubavi sa Marijom Margaretić. Marija Margaretić, čeri pokojnog baruna Margaretića. Moj bi se tatek bilo ženio,
ali deda nije htio niti da čuje za to, znate. Smatrao ga je propalicom i nije iškoristio. A, što, slušajte, Da? pa imate li vi koji dokument ovako da mi moramo provjeriti jeste vi od obitelji de la Scala, recimo osobno tražiti i pašoša koji imate? Eto vidite, to je jedna jako komplicirana stvar. Znate, kad je moj otac otišao od familije, skinuo si je titulu Konte i promenio si je ime u Marjanović, znate. Ja sam dal svoje dokumente u izradu, pa vam ih bum sutra ili preksutra prezentirao. Znate, tak ja imam prezime Marjanović. Kažete, uvjetnik Marjanović, Niškorica, Propalica. Da. I baronica Margaretić. Velika ljubav. Sjajno, zbilja sjajno. Znate, gospodine Maks, ja ću vam biti to svoje. Znate, reću vam. Nismo mislili da od